Posle skoro dve godine, gost našeg dobra je Nikola Draganić. Nikola, dobrodošli u naše dobro, evo, posle skoro dve godine. Bolje vas našao. Mislim da gledalcima koji redovno prate našu emisiju ne treba posebno vas predstavljati, sve smo već rekli. Ja bih ukratko rekao, čovek iz grada, zaljubljenik u poljoprivredu, pre svega u ptice, u životinje uopšte, i neko ko je svoj mir i svoj posao našao u Guči. Jeste, tako je. Silom prilika, moram i to da dodam. Sticajem čudnih okolnosti, eto, još uvek sam u Guči, kao i kad sam bio u prvoj emisiji. Dosta sam proširio proizvodnju. Zahvaljujući, to ne mogu da ne kažem, i zahvaljujući i vama i vašoj emisiji. Krenuli ste sa japanskim prepelicama? Jeste, tako je. Krenuo sam sa japanskim prepelicama i to je ono što u bliskoj budućnosti još planiram da širim, jer vidim da potražnja sve više i više raste. Tako da morat ću nešto od svojih poslova da smanjim da bi nešto povećao, ili da nađem još neke saradnike. To ću da vidim kako da uklopim, jer već ne stižem sve. Ja sam perfekcionista, znači ili radim kako treba ili neću. I ono što je bitno da u sve ovo kažemo jeste da ste vi ekonomista po struci, stalno zaposlen. Dakle, uz redovan posao, sve ovo. Naravno, bit će reći i o vašim nekim drugim proizvodima, ali o tom potom, što bi rekli. Da malo pređemo na ono što je vas, da kažem, na neki način proslavilo u ove dve godine od kad se nismo videli, a to su somborske kaporke. Jeste. Neverovatno koliko veliki odjek su imali moja predavanja, moja gostovanja, moji tekstovi o toj našoj autohtonoj rasi. Ja se stvarno nisam nadao, iako sam ja ispitivao tržište dve godine pre toga i znao sam kako da odradim taj marketing, ali nisam bio svestan da je toliko zainteresovan porasla u Srbiji za kaporkama. Predlažem da pokažemo gledalcima kako u stvari izgleda jedna prava kaporka, odnosno jedan mužak kaporke. Ja sam doneo i piliće kaporke, one su stare 2-3 dana, tako je. A ovde sa nama je jedan mužak kaporke. Čuveni Živorad, ako se ne varam. On je. Malo je nestačan, što bi rekli. To je moj Živorad. To je moj Živorad. To je moj Živorad. Da nam malo ulepša stotu emisiju. Da, to mu je Žika ga zovem. Inače se Živorad zove, da ne kažem kršteno ime, jer on definitivno nije kršten. On je prstenovana ptica, to je bitno da napomenemo. Možemo da pokažemo prsten ako nije. Ima prstenovana ptica. On je uzet da bi se osvežile krv mojim kaporkama. I to je pravi primjerak, ja bih rekao, jedne crvene kaporke, ako se ne varam. Ja u svom vlasništvu imam i belu boju. Postoje još par boja kaporke, ali najzastupljenije je ta crvena i bela boja. Nikola, predlažem da ovde malo zastanemo, naravno nastavit ćemo razgovor upravo oko kaporki. I prelazimo na jednu sličnu temu, mogu slobodno da kažem. Naime, koleginica Daliborka Rajković je pripremila prilog o tome kako su u stvari nastale mangulice. Nastavljamo razgovor sa našim dragim gostom Nikolom Draganićem. Pre nego što nastavimo razgovor, ja sam donio jedan poklon za vašu stotu emisiju. To je jedna torta, nugat torta u obliku inkubatora. Fantastično. U obliku našeg inkubatora. I želim vam da još dugo
pravite ovako dobre emisije. Nikola, hvala najlepše. Ja sam iskreno mislio da je reč o nekoj maketi inkubatora na početku, no u svakom slučaju hvala puno i u moje ime i u ime kolega koji rade emisiju Naše dobro. Da se vratimo kaporkama. Jeste. Kakva je isplativost uopšte gajenja kaporki? Sada je jako velika isplativost. Kada kažem sada, mislim na ovo vreme kada je niko nema, odnosno kada jako malo ljudi ima ove kaporke. Država subvencioniše genetske resurse, znači daje novac ljudima koji imaju kaporke. Da. Ali je jako teško naći jer je malo ima. Tako da ja jaja za nasad sam čak i digao cenu, 100 dinara prodajem po komadu, piliće prodajem 150 dinara i ne mogu da postignem da proizvedem koliko mi traži. Koliko se traži. Jeste, ali ja i ono što sam imao kaporke, dosta toga sam i poklonio prijateljima u nadi da će da i oni prošire i nadam se da će da šire svoje kaporke. Meni je isplativost mnogo veća kod japanskih prepelica, ono što smo pričali, od čega sam ja krenuo. I ja sad moram da širim još prepelice, tako da sam malo, iskreno vam kažem, zapostavio kaporke. Ali onaj ko ima uslove, onaj ko ima gde da drži ovu pticu, to što je žika ratoboran, ne znači da su sve kaporke ratoborane. Meni su kaporke, šta više, jako mirne. Mirnije nego što bi možda i trebale da budu. I jako su zahvalne za držanje, držimo ih u dvorištu, puštene, ne zahtevaju neke uslove, a jako su dobre nosilje. Znači 200-220 jaja godišnje jedna kaporka, što je sasvim solidno za kokoške koje su... A kakve su subvencije, Nikola? Pomenuli ste subvencije za genetske resurse. 400 dinara po ptici daju subvencije, onome ko ima najmanje 50 komada. Da. Ja imam u dve boje, pa onda moram da imam 50-50. S tim što sad, ajde, zbog ove korone i ovoga, nisam predavao za te genetske resurse. Ili ja krećem od onoga. Meni generalno taj novac od države i ne treba. I izbjegavat ću uopšte da tražim, jer... treba da vidimo prvo šta je to što mi možemo da uradimo, da kažem, za državu. Sami za sebe. Ne, prvenstveno za sebe, nego da vidimo šta će država da daje. Ako krenemo odatle, onda nećemo ništa ni gajiti. Ako se samo uzdamo u to. Da i Žiku malo vratimo na... Mogli bi malo da ga vratimo. Već se unervozio. A da mi naravno nastavimo priču. Šta je sa jajima, Nikola, Somborski kaporki? Kako je prodaja, kako je prođa, što bi se na kraju krajeva reklo? Ima li tržišta za ta jaja? I da li su uopšte jaja Somborski kaporki tretiraju kao organska jaja? Ili kao i svaka druga? Jaja, moja i zamisao je i bila da se dobije sertifikat o organskoj proizvodnji jaja, ali ja sada sva ta jaja mogu da prodam i ovako za inkubator ili da ležem piliće, tako da nema potrebe još uvek da ih prodajem kao konzumna jaja. Ali s obzirom na to da ona je ptica koja, da kažem, svašto je jede, ne treba mnogo da se dohranjuje, postoje firme koje i prave hranu, već gotove smeše za... kokoške koje će nositi organske jaja, da kažem. Tako da se to ubrzava i opet ponavljam, ko ima uslova, mnogo lako se dobija sertifikat o organsko proizvedenom jaju, a to je u stvari naša budućnost. Znači budućnost, da, u organskoj proizvodnji i mesa, i hrane, i voća, i povrća, to je ono što se mnogo lakše proda za mnogo veće pare. Nikola, pri samom kraju razgovora da nešto kažemo i u inkubatorima koje ste krenuli da proizvodite. Samo da pozovem, da iskoristim jednu rečenicu, da pozovem sve one koji su zainteresovani da se uključe u posao sa prepelicama, jer stvarno imam previše naručbenih ptica, jaja. Ova korona što nas je zadesila, ne nas, nego ceo svet, je, mogao bih reći, udesetostručila prodaju tih prepeliča jaja, jer su ona jako lekovita. Svi se okrećemo poljoprivredu. Da, podižu imunitet, tako da kogod ima neki mali prostor, štalu, šupu, zidani objekat,
sa nekih 1500-600 evra ulaganja može da napravi jednu platu. Gledalci znaju dobro naš broj telefona, tako da mogu da inkubator, ovo još što sam doneo, tu ima guske, patke, ptice, ove kaporke, prepelice, sve to izašlo iz jednog od takvih, iz naših inkubatora, jeste. I osim ove torte, imam još jedno iznenađenje za vas, a to je da ćemo jednom gledalcu pokloniti ovaj jedan inkubator, tako da ne moram samo ja da ležem guske, patke, ćurke. Neka se još neko bavi time. Neka se bavi još neko time. Nikola, hvala najlepše i na poklonu i u ime gledalaca. Evo, mi ćemo prvom gledalcu koji se javi u premijernom izdanju emisije Naše Dobro u subotu od 17 časova na dobro poznati telefon pokloniti upravo ovakav inkubator, odnosno povezat ćemo ga sa našim dragim gostom, pa neka i nastavi da se bavi proizvodnjom, da li kaporki, da li japanskih prepelica, sve jedno. Neka izabere. Nikola, hvala najlepše na gostovanju i hvala na ovim divnim iznenađenjima i poklonima. Hvala i vama što ste me pozvali.